Dragi naši, dobar dan. U današnjem videu vam pokazujemo kako da pripremite slatke kiflice sa domaćim džemom od kajsija. Slijedi video recept, nadamo se da će vam se dopasti i ovaj recept i da ćete ga isprobati i vrlo brzo nam javiti vaše utiske. U toplo mlijeko dodajemo šećer i suvi kvasac. Mešamo i ostavit ćemo kvasac da se aktivira nekoliko minuta. Sa strane imamo pripremljeno brašno, ulje, jaja i dodat ćemo kvasac. Naravno, sve dobro promešajte, a zatim testo radite nekoliko minuta rukama. Posle toga ćemo testo ostaviti da naraste toliko da popuni tepsiju, odnosno vanglu. Pogrećemo testo i ostaviti ga da naraste. Kada je dovoljno naraslo, razradimo ga jednom i stavimo na poprašnjenu radnu površinu. Potrebno je testo podeliti na 4 dela. Od svake četvrtine napravimo lopticu. Koje ćemo kasnije razvaljati. Pazite da okvirno bude u obliku kruga. Testo, ako možete, gledajte, znači da najpribližnije moguće bude krug i da otprilike sva četiri kruga budu slične veličine. Svaki premazujemo otopljenim margarinom, osim četvrtog koji ostaje onako klot, jer ćemo ga razvaljati sa varjačom, sa, pardon, oklagijom, vidjet ćete uskoro. Kada se ovako prave kiflice, zaista budu nekako vazdušaste i listate. Čak podsjećaju pomalo i na ukuse salčića sa kvascem. Ako ste nekada jeli takve salčiće, zaista, zaista su ukusne. Sada ćemo razvaljati testo. Ukoliko volite da kiflice budu manje veličine, onda umjesto na 4 dela podelite na 8 delova i onda formirajte praktično dva ovakva kruga i onda će vam kiflice biti manje. Ja sam sekla testo na četvrtine, a zatim na osmine, pa na 16-tine. I na svaki trougao sam stavila po malo domaćeg džema. Rena je već zagrejana na 200 stepeni. Zamotala sam kiflice i stavljamo margarinom namazan pleh. Premazujem umućenim jajetom i stavljam u rernu da se peče.
Peku se otprilike oko 25 minuta, ali vidjet ćete vi sami kada su gotove. One zaista jako lepo narastu i veoma su ukusne. Ukoliko želite, možete da ih pospete šećerom u prahu. Nadam se da vam se dopao i ovaj video recept. Ako jeste, lajkujte, šerujte i ostavite vaš komentar. Puno pozdrava od Milice i Mire. Prijatno!